Evo, to je to. Negde oko pola tri. Hajde prvo to da vam kažem, fraksiparin, ako imate lek, valjda je u ampulama. Zvali su me iz bolnice da potražimo. Hitno je potrebno, to je protiv trombozu. Zvao sam Miću Vidanovića da pokuša u Subotici. Prešao sam 4800 skoro koraka, negde oko 3 km 400. Prelazite i vi. Dobro je za zdravlje. Evo ih sve manje ljudi. Dobro.